Pirotsko jedinstvo sjajno igra ovog proleća. Naumalci su protiv Mladosti iz Medoševca zabeležili 7. pobedu i 7 susreta kao domaćini u nastavku prvenstva. Rezultat 4-1. Gosti su posle prvih 45 minuta vodili sa 1-0. Prelep gol postigo Ibrahimović. U nastavku dominacija jedinstva. Izjednačenje doneo Željko Milošević, a onda je u 60. minutu Mančić lepim golom doneo potpuni preokret. Nikola Vasić, koji je ovog proleća eksplodirao u dresu jedinstva, pokazuje da se u fudbalu upornost uvek isplati. U 85. minutu povisio je na 3-1. I gosti iz Medoševca imali su nastavku nekoliko izglednih prilika, ali je golman Đorđević ostao nesavladan. Konačan rezultat utakmice jedinstvo Mladost Medoševac 4-1 svojim drugim golom postavio jedan od najboljih pojedinaca na susretu Željko Milošević. Pa opet smo ušli slabije u duel, opet prvo poluvreme slabije, ali zato smo u drugo poluvreme ušli mnogo jače, mnogo bolje i pokazali smo svoj karakter i ponovo prekrenuli se s 4 gola u drugom poluvremenu. Bio si dvostruki strelac, odlična tvoja pamet. Pa, još jedno, dobro smo odigrali svi, to je samo ko je dao gol, to nije bitno, ali bitno smo dobro odigrali. Studiraš u Beogradu, dolaziš na utakmice, nije lako, ali kad se nešto voli, možeš da se postavi. Pa nije, koliko stižem, tu dolazim na utakmice, ali dobro, zadovoljni smo svi i u klubu sam zadovoljan. Korektni su prema meni i to je to. Evo kako je utakmicu prokomentarisao trener jedinstva Panajotović. Ko zna koji put da primimo gole i da se posle vraćamo. Međutim, ja mislim, moje mišljenje je da je ovo bio najteži zadatak. Ekipa Medoševca ne bi bilo tu gde jeste, gore u vrhu tabele, peta, šesta, i prikazala je jednom pametnom igrom kako se igra na gostovanju, odigrala odlično prvo poluvreme i možda u najgorem mogućem trenutku smo primili gol 43. minut gde nismo, u prvom poluvremenu moram da kažem, nismo našli nekako rešenje za šansu da postignemo gol. Međutim, u drugom poluvremenu smo se dogovorili i shvatili da je ovo otprilike možda najteži zadatak do sad. Tako, ajde da kažem, primamo prvi golove, odigrali angažovano, odigrali smo jako disciplinovano, natisli smo njihov zadnji reč, se kaže, oni su bili baš onako nesigurni, iskoristili šanse i sve čestitke momcima. Jedinstvo je posle ove pobede na 8. mestu zone jug sa 39 osvojenih bodova. U narednom kolu naša ekipa gostuje u Leskovcu gde se sastaje sa ekipom Sloge. Pre toga, u sredu, jedinstvo u finalu kupa na teritoriji Pirotskog okruga igra u Dimitrovgradu u finalu sa ekipom Balkanskog. Taj susret počinje u 17 sati.